mislim, ako ti treba pomoć i to, Bogam, tu sam da pomogne. Peka, kakvu pomoć ti me nudiš? Pa lepo sad, ugovorit ćemo se malo da... Treba da popričamo na samo. A jel? Pa dobro, pa nemam ništa protiv. A kad? Evo dođem na igranku, pa ćemo se vam jel? Dogovoriti. Aha, ja doću. Lepo sad, s Božjom pomoću. S Božjim pomoću, pope. Radi, klipane, matori, radi! Vide, baca! Nije ti ovo majka donela, ovo je moje! Ako je tvoje, vinjo ti nosi matora. Pa spavaj sa tima. Ja, pošto sam zašao već iza brega, pa do malo kroz selo, da se vidim s ovom mojom bratio. Nemoj da mi se slučajno vratiš ovim, ću te presudit ću ti. I ajde, neću. Ajde, marš! I neću, a kakva si dobra, tražit ćeš ti meni za 9 brda. Što nisi našla u tvom selu da je da si mogla? Pa od čega jedna buruješ kad ovdje injekcije poprimam, Bog te. Ma iđo kraj groblja jednom, tako predveče i ispred jednog soluna, neki solunac što je poginuo. Ispred njegovog spomenika nešto voliko me, toliko izudara po malom stomaku, sav se stomak plavi, a hoćete da vidite? Ne, nema potrebe, nije sporno. Vrati uljez u meni! Ajde srati budo! Ajde malo popričamo ono! A šta ti je to? Rakija? Šta nosiš to bolo? Rakija. A daj malo da gucem, jedemo u jabuku. Jedeš jabuku? A jedem! Ajde bre, što džabu učiš? Nema zuba, dođe bre, šta da radim? Ovo je za nas! A to je ne da stavio! Ne treba da žvačeš! Pa to! A vraća snagu! Hoću da ti kažem, hoću da ti kažem da nisam video nju, ne bi te zvao! Dežo, ali ja, Bože, ja zato je ja i nosim. Ako hoće onda sa mnom da popriča. Našli smo se šta treba. Kao pare osobe su mi. Svi misle uljez. A znam ja. Zato znam ja, imam ja uljeza kod mene. Imam ja uljeza kod mene. A i vi ste uljez. Ali ipak mi smo pravi ljudi. Mi morat ću ja malo ove. Rakice. Ode, a? Da li je naša voda? O jepo, sve svoje i živo i mrtvo, pa kući polazi majku ti jebe! Pa jebe ti sa mnom časta, nemoj ti da se pa dok lećeš da odati te, ajde da mladi! Ti je na miru sa nekim od ljudi da skoro razumiješ! Pa sad je dobro što pija! Ustaj! Ma sad je dobro što pija! Ma ja, kad si ti žena stovo se! Ma nježi bre! Pa sad je čovjek došao ovdje, šta se tako to dešao? Pa šta se praši ti tako čoveče? Oje, benci, sunce! Ma šta ti, jedan, pa čovjek je sad došao, bre, ja ga viko zbog rakije jadna. Šta se to dešava? A, u, da si moja žena, sunce. U, sunce ti jebem. Pa to moguće tako da... Ej moj, uljezu moj, uljezu. E, moj tata, ništa ne uradi. Spolomi smo noge ovdje. Otpadoše mi noge. I kod mene, ali... Ja sam vala zaboravio i pošto smo pošli. Pa nisam zaboravio, nije on zaboravio. Kad nije skotio, bar jednom. Bar jednom. Bar jednom, da je skotio. Nema Jurice u celu rađenu. Nema, ali da mu je jedno i da skotio. Meni je dosadilo, noge mi otpadaše. Jeste, i eto. Meni, i meni je. U, do Boga. Pa žao mi Marvinče. Pa i meni je žao. E, voda džabe, a ništa ne uradi. Nema ništa. A kud sad da okrenemo? Pa ovdje smo i dalje ako šta nađemo. Ne mogu tako, ne mogu. Moraš ići sine, ne vredi što ne mogu. Pa nervozan jeste, ali eto sad. Dobar dan. Dobar dan. Kako dobar ste? Dan. Dobro, djeci. Šta radi? Pa mi tražili za ovo Marvinče da malo skoči. Ja. Jednom. Bar jednom, bar jednom. Pa nema niđe. Pa kako nema? Pa nema, pusto, odavde do Bog te pita, ništa nismo. Jeste. Nego Dragutine, dođi nešto da te pita. Mene? Drž tata vola. Jeste tebe, Dragutine. Reci. Evo, Dragutine. Ja se vam govorim, ima li neko muško onako jako znam? Nema, u celoj rađevini nema, slabo. Kako nema, jadan bio, šta si ti? Ja sam željen. Pa?
Pa, poženjen? Pa šta ako si ženjen? Pa da znaš one stvari raditi crne dragućine. Ja sva gorim. Pa, pa ženjen sam? Šta će ona moja? Šta ja šta znam, mislim. Ali, ne ide ti si mada pa. Pa dobro, ali sam i onako kako bih ti sad rekla, ajde bit ću slobodna, ali sam i zagorela. Gorim čoveče, sva znaš šta to znači, za mene ovako mladu devojku. Pa nije zgodno, ja bi tebe mogu da razrušim ko sjeno, to nije zgodno. Pa ajde, Dragutine. Pa nemoj. Šta se bojiš i tate sad? Pa dobro, da neko... Smeta ti žena, smeta ti tata. Pa neko ne vide, pa nešto se stalno čuje. Udlaju na sve strane, šta li se ovo rađevinom čuje? Sad, ako ti veliš, ali ne bi deda duboko. A koliko možeš? Koliko možeš, Dragutine? A da se nađemo. U, nego šta, Dragutine moj. Pa će bi mogli? Joj, pa mogli bi tamo prvi sumrak. Hajde da se nađemo kod cvića kuruza. Ja ću te čekati. Kod cvića kuruza? Kod cvića kuruza, Dragutine, hoćeš doći. Ode, ali nemoj nikom da pričaš, Dragutine. Tamo, Dragutine, da kažeš kod cvića kuruza se vidimo. Noćas. Vidimo se, Dragutine. Nemoj, ja mislim, ako nešto uradim, ti meni tu da... Neću, ništa, Dragutine moj. Joj. O, hvala ti, Gospode Bože. Joj, tata! Skoči ćemo, tata! Golube! Samo jedno iskoči! U kakvi jednom, tata, do zore me nema! Alvera, sine, tako i treba! Joj, tata! Tako i treba! Ušti vidio nju kao gujanje! Joj, ja šta, blago li će te... Joj, moje sine, blago! Nema nake, ono je od nekud panulo. Riba i po. Jebe ti, tata. Stavili šta tada ja nju stjesna. Joj, tata. Ti slobodan tu negde pa virni. Ja. Ne boj se. Neće mene sino sramoti. Pa ni zeda pokojno. Ja, more, ajde, more. Ajmo, golube, kućo. Neko je našo, pa ko je da je, jebaj ga sad, ajmo tata, da se ja pripremim. Ajde, pripremaj se za večer. E, dragi Bože, samo da mi ovaj Dragutin dođe u kuruze. Ah, ima da ga zdrobim samo tako. Neće on više smisliti kako će njegov bik da skače. Ima da sanja skakanje svaku noć. E, Dragutine, Dragutine. Ođe, zbolan krenu! Dobar dan, bro. Pa pošao sam kod košinice Ljilje da nasadim kočku. Koju neće da leži, ona ima kvalitetnija jaja. Čuj kod komšinice. Da. A gdje si ti vam pošao? Ja krenuo od Žika na Gačića, ima igra, ženio mu se sin Lazar, pa sviram igru. Ne mogu ti ja kod njega ići na igru. Pre nekoliko dana mi napao ženu na pijaci u Osečini. Nemoj pričat, pa, ja. Pa zar je taki gad? Pa Boga mi jeste. Kom se njega nadao? E, Boga mi ne znam. Veliš napade? Napade. Ili ti meni nešto, prijatelju, svirao da ja odigram nešto? A kako da ne? E, Burazer, ajde, ovoj, počni. Pošto neš doći najdje. E, pa sviraj sad jednu. Umeš ti igrat? Pa, pokušat ću. Dobre, da vidim, a kakvi si majster. E. Odakle se čuje ona muzika? Evo na Rastušću. Hajde idemo da vidimo. Dobro ti to malo igraš. Thank you.
Komšinice pogledaju čošku, komšinice, komšinice pogledaju čošku. Gdje je Peto, gdje je Peto, biti svoga košku. Gdje je Peto, gdje je Peto, biti svoga košku. Važi konja. U cvića, kuruzima. Važi. Joj, dragutine. Važi konja. Joj, ja jedva čekam. Joj, dragutine, tako gorim. Joj, potrebno mi je jedno muško nako jako, dragutine. Joj. Dolazi mi konja. Ajde, ajde me isprati malo. Čekaj, dostara sam se, volaj tako. Hvataj, sine. Ajde. Hvataj. Ajde, dragutine. E, kad ja se pružu, oni... Ajde, pusti vola, Marisa. Hvataj, more. Dostavi me. Ma, pusti vola i tatu. Eto, mene noćas. Moram ovog veselika. Ej, moj sine, moj. Kakav veselik misliš i ti da skačeš? Čuti, tata, čućem da naroč. Ej, more, šta će ući, hvataj. Pa doće, korijel, ne možeš. Nemoj da slazi, dođe. Eto, sada nemoj da slazi. Sidi samo. Eto, na sve ove moje muke, navrati ova moja sestra i konja kod mene. 15. posljednje dete, najmlađe, mezimče, roditelji to. Oni bili bre, posinili, sve da joj se ugodi, sve tamo, sve ovamo, nije znalo bre šta treba da se radi. Te hoće da bude pevačica, te hoće ovo, te hoće ono. Nije nigde uspjela. Sad dođe meni na vrata i ova moja je
ni ona mnogo nije bolja, pa su uhvatila i ovog Dragutina i on ti je neki, nisam ne zna, voda ovog vola, pa ne znamo da li on voda vola da mu nađe nešto ili vo njega da on nađe nešto. I šta da mu radiš, ali Boga mi morat će to nekako drugojačije da se reši. Voli ti ona muškarce, izgleda koji ja ovu rakiju. Tata, šta je sad? Imam jedan važan posao. Da čujem. Idem ja, pridrži vola. Pa debe ga drži kad nije skočio. Ma skočit će kad ti kažem. Dobro, ajde da skine mrak s očiju. Tata, sačekaj, sad ću. Skočit će, tata, ne boj se. Ikonija, joj, Ikonija. Dragutine, desi, Dragutine. Joj, Ikonija, sad ću, da te sredim. Ajde. Joj, vidi ga, Ikonija. Ajde, požuri, Dragutine, ja izgora, Dragutine. Desi, Ikonija. Ja, Dragutine, evo me. Joj, Ikonija. Joj, Dragutine. Joj. Ja. Joj, vidi ga, kaki je. Joj, Ikonija. Joj, kak lijep je. Ja, besi, ja, Dragutine. Čekaj, Deni. Ikonija, ona je moj otac. Vodamo na Marvinče, veselo, da priskoči jednom. Varo ga na putu. Joj, sad ćemo... Ja, nek si ti meni došao, Dragutine. Vidi ga, Ikonija. Vidi ga, Ikonija. Joj, obećala, Dragutine. Joj, Ikonija. Joj, Dragutine. Jesi nekom rekao za nas? Nisam, Bog te. O, Drago! Dragutine! Šta je ovo, Dragutine? Ne znam. Gdje to? Ne znam niko. Dragutine. Šta to može biti? Idi brže, Dragutine, brzo! O, Gospode, Bože, kakva seljačina. Lepo sam mu rekla da nikom ne govori da ćemo se ovde sastati. Ne može čovek ništa danas da sakrije. Bože, zagorela sam totalno, ništa, Dragutine.